svima, dobrodošli nazad na kanal. Ja sam Denzor, nadam se da ste mi dobro jer to je ono što je bitno. To je ono što je bitno jer... Oh my fucking god, prerano je za ovo. Trenutačno je 4.43. Time rečeno, probudio sam se u 4, tako da prije nekih 40 minuta. Zadnjih 10 minuta pokušavam snimiti jednu rečenicu, ali vi to ne znate. Ok, sad znate, još uvijek nisam u stanju snimanja, znači ovo ide čisto loše. Ja infogamera i osjećam se... Kako se sad osjećam zapravo, baš sad me zanima jer... Imao sam više načina da danas dođem do Zagreba. Iz nekog razloga, od svih njih, sam odabrao najsporije, odabrao sam vlak. Uš, ko ide fucking vlakom u 5:30 jutro. Time rečeno, vlak mi u 5:30 jutro, stoga ono, malo moram požurit, malo nemam vremena da se zezam jer ako ja moram se nacrtat na tom vlaku. Ja mislim da vi razumijete posljedice ako ja ne dođem na taj vlak. Isto tako, došlo do male promjene plana, obi je trebao ići u Zagreb, ali mama kaže, ne može. Popio sam 4 šalice čaja i još mi nije dovoljno. Stoga pakirajte, ne znam, tone čaja, dolazite na Infogamer, s time pomoznite malo Denzoru. Ovo će biti vlog u kom će Denzor glumit strašilo na Infogamer. Nema veze. I ovo je moj vlak, ovo je moj vlak, koji izgleda malo fucking nestabilno, vidi. Pogledaj ću ovo, izgleda nestabilno. E, možeš to malo napred, da ja vidim da li se to vrti. Isto tako, van je mrak. Zašto je van je mrak? Šta se radi, ovo je zasigurno neka pogreška, e, mogu ja doma. Vidite ove sve kabele, ove sve bijedne kabele iza mene. Skuži da je neko zapravo nešto zeznuo i prespoje nas na gradsku mrežu. Skuži da sedimo ko božićna lampica, samo još nije božić. Stoga, ne bi ja htio biti božićna lampica, ako ne moram, ako moram, fuck je. Znam da bi trebao spavati u vlaku, ali to se neće dogoditi, mislim, budimo realni. Sa mnom u vlaku neće ni niko drugi zaspat, tako da... Biće drugi put, sjajno je. Samo čekaj da dođe bakove, baca iz ovog vlaka. Jel mi idete skroz do Zagreba ili od Ogulina su mi ovi kupe rezervirani radi osnovne škole? Ej, u Zagrebu smo. Šta radiš? Gubim se po Zagrebu. U drugom si gradu, dobro da nismo isto, ne bi te sad zadavio. Da imam ruku koja je dovoljno dugačka iz Zagreba do Rijeke, ja bi te sad zadavio. Nema misli da ne bi. Jeste li vi taksi? Meni treba taksi. I ja sam u Zagrebu. Ja sam na cesti. Jer misliš, zašto ne bi bio u parku na cesti sam? Gdje se nalazite? Što vidite? Onako, nije nešto dražan pogled, ali ispred mene su kante za smeće, ako on to mnogo pomaže. Ah, fuck, okej, stavit ću se sam, hvala. Okej, zvao sam taksi, riješio sam taksi, neće doći taksi. Upoznaj vlog, ko si ti, šta si ti? Ja sam Domšar, nepoznati youtuber. Gdje ti je kamera, kako si ti, gdje je vlog? Nema mi karti! To ti je za sve dane, hoćeš ovako? Možeš malo, još malo, još malo. E, to, da, to, super, hvala. Čekaj, poprosite. To ne smije pasti, ne vidite da to padne. E, ako ovo pogodim, da li mogu dobiti drugu? Ne! VIP, kao šatra, ako mene puste unutra, onda neko ne radi svoj posao. Ti u sliku i ovo bat, čekaj, tako. Star Wars roboti! Možeš jednu ženu koja daje besplatne zagrljaje. Gdje je ta žena? Reci gdje je žena koja daje besplatne zagrljaje. Žena je ne... Ja bi ženu! Ovi robotić, to ću si za doma uzet. I vi isto morate si ovo za doma uzet. Ako niste bili na Infogameru za doma, poštari na 2 kune. Nek bude 2 kune, tako. Ovi dvoje, ovaj i ovaj će da se bi... A ne, fuck je! Ovaj i onaj tamo će da se bi... Ubi ga, ubi... Ne, ti njega ubi. Da, tako je. Ne, ovaj crvenko mora ovog tu ubi. Di bežiš je. Idi na njega, ajmo. Šta radiš? Ah, fuck. Kako ste fotogenični, pa kamere sam na vama. Okej, sada. Negdje je teta u žutoj majici koja daje besplatne zagrljaje. Da ste vidjeli? Ne, ali mogu dati. Ne, ono nešto ona ima. Ono nešto. Ono nešto. Ja tražim ono nešto. Ono nešto. Ova žena je bila jako draga, ali ne dovoljno draga da nam daje zagrljaje. Stoga tražimo ženu, žutu ženu. Fuck je. Tražimo ženu koja daje zagrljaje. Hvala. Bog te prepade mi je. What the fuck je ovo bila? Kompa moj. Moja kamera je piki prema ovome. Vidio? Da, ne znam da li je danas manje ili više ljudi nego jučer, ali ja filmim da ću uskoro saznat. Isto tako, nisam vam pokazao zapravo kartu koju sam dobio jučer, znači realno ovu kartu skoro nisam ni dobio, morali su mi napisati moje ime jer nisu imali. Aha, je dobro, valjda, imam i smajlić čak. Isto tako, ne znam da li ste jučer skužili. Na onom mjestu to što tamo sam kupio svoje ulaznice. I nisam ih dobio lagano, eliminacijom postupka sam uišao. Dobro. Znači, realno svi uviknu Denzor i odmah me srčani opale. Kuć, ja ću ovdje izgubiti, nema. Idemo! Idemo, majstor je, okej. Pozdravite vlog, pozdravite vlog. Let's go! Ej,
Opa, ja ne, Ana, šta se radi, šta se radi? Nemoj me bit, ja ću tebe. Probaj ti s jednom rukom, kompa jez. Ne, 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 to nije dozvoljeno. Ti si crveno, te žuto, hoće plavo, nešto. Radi nešto, da. Kompa na ovom infogameru, ja tražim ostale. Zašto je ovo postao vlog u kom ja tražim ostale ljude? To nećemo, fuck. Prvo sam ga skoro ušamario po glavi. Gledao sam tvoj video ono kad si rekao da ćeš izmijeniti gamer. Ej, da ti ja kažem da nisam ništa od toga igrao, bim vjerovao. Pa tu si došao da igraš ono kad. Da, realno, kuš, ali nisi imao vremena. Kompa, znači, ja sam mislio da sam ja jučer sreo mnogo fanova i mnogo majstora. Kuš, ispalo da danas srećem mnogo majstora, šta se dešava, je. OMG, to je rekao OMG. Ovo iza mene je community stage, uskoro idemo gore. Domson, možda Orša i ja, imamo kao neki quickie giveaway, nešto, bacamo quickie po ljudima. Ja nisam htio doći ovdje i ne bacati quickie po ljudima, tako da, idete sa mnom na stage. Domson, krade nam quickie. Krade nam quickie! Meni nisu dali mikrofon! Još samo ovaj. Nema kvikića dovoljno. Bye bye, pozdrav svima. Super je bilo. Sad mi je jasno zašto je trpao sve. Zamisli da sam propao kroz ovo. Zamisli koliko bi bilo glup način da propadne se šak. Ko nema kvikića? Ko od vas nema kvikića? Pozdravite dvoje. Oh my god, imaš predobar mobitel! Nemoj se sraviti kamere, budođi ovdje! Ne, o, znači ovo je bilo predobro. Osim toga, nesto mi je fucking Thompson, gdje je sad lik nešto. Taj lik uvijek nekako nestane, ne znam šta radi, ali on nestane iz nekog glupog razloga. Daj, nemoj biti fucking... Tenzor je debil, Tenzor je debil. Što ovaj video sad gledaš te kad si došao doma, ja ti preporučam da se nabaviš YouTube akreditaciju. I šta se radi, šta se radi? Pozdravi vlog. E, dobar dan vlog. Ja sad se upoznaj se s vlogom. Ja sam Filip. Čija je bundeva bila bolja? Denzorova. Ej, to je to, šakice. Bra. Okay. Da li moram sad reći čemu ti je bio kanal ili ovo prezentira samo za sebe? Vi ste mi poznati, mogu sliku s vama? Ja bi sliku s vama. Ajde. Hoću biti u videu. Pa sad ćeš biti u videu. Jeeeeee. Da radi salto za vlog, ajde vlog. Tresim se ona. Nemoj se tresiti, ti radiš salto, ti se ne bi smio tresiti. Ovo je bilo brutalno. E, ovo je najbolja stvar koju sam danas vidio. To ti je kao staviš na glavu, možeš ti pregut onak lice. Jo, dobijam ja. What the fuck? Ok, zapravi to, kralj upravo mi je dao. Znači, kompa, svi mi prilaze i pitaju da li će ovo biti vlog. Ne, kompa, nosim kameru jer volim kameru. Da budem iskren, hodam s ovim okolo, nema blage veze zašto to nosim. To bi trebalo vjerojatno spremiti, toga idemo to spremiti. I sad pokušavam naći svoje, jer onako dovoljno sam se gubio. Vidi ih majstori. Pozdrav za vlog, aje, pozdrav. Pozdrav za vlog, aje, pozdrav, to je to. Evo sad si u vlogu, kako se sjeća kad si u vlogu? A je, a? Ovo je tako fora, di si to dobio? Ja bi to! Šator, sad je moj, jed. A šta bi ovo bilo? Ko? Ne, nisam ja! Sup to Denzor. Okej. Ti to možeš gledat. Da, jesi, ovo je magic, znači ti sebe vidiš u kameru, ovo je magic, jed. Crveno, žuto, crveno, žuto, crveno, crveno, žuto, nešto. Ovo je super ispalo. Pozdravi vlog. Bok! Okej, a sad možeš ti baciti Instagram ako želiš. Novoselka.a. Si mi ti posla poruku neki dan? A znam nju, a nju znam, fuck je. Onu curu znam, mislim ne znam, ali onu curu znam zato jer mi je ona posla poruku dok sam neki dan bio u vlaku, točnije. Kad sam išao na Infogamer, ona mi je poslala neku poruku. Ovo je isto čudno, okej, ja idem čak. Ne znam što da kažem, reži. Majstor pozdravlja majstore. Ej. Dame i gospodo, sreo se jednog popularnog youtubera, a on je... Dobar dan! Ja sam jedan od manje poznatijih ljudi, inače influencer na ovom. Ja, ako je iko ikad gledao... Ako je ikada iko gledao, radi jako dobro video, link njegovog kanala će biti u opisu moga. Eee...
Pozdrav svima, dobroši nazad, ovo je zadnji dan Denzora u Zagrebu, danas je subota. Za par sati krećem na sljedeći Infogamer. Želim se zahvaliti svima vama koji ste me prepoznali, koji su tražili sliku. Općenito hvala što ste bili ovdje za mene. Nam se da ste i zabavili na Infogamer, nam se da ste igrali neke cool fucking nove igre. Ja još nisam, ali danas nam se da ste proli VR, jer ja nisam. Isto tako, na Infogamer sam upoznao jako mnogo youtubera. Većinu nisam htio ih snima zbog toga što, budimo realni, na Infogameru je jako mnogo njihovih fanova i svako želi pitati sliku i svako što želi upoznati malo popričati s njima. Jednostavno, nisam htio biti taj lik koji dolazi do njih i može slika i ugoravati im se onako, ne kompa, dovoljno ljudi će to raditi. Imao sam prilike popričati sa par njih, upoznao sam Domsona, upoznao sam Bartola, upoznao sam Mr. Karčija, ili ja ga znam Karki jer realno nisam do nedavno znao ko je on. Upoznao sam Hošnjara, ako se to tako kaže. Okej, nisam siguran za to zadnje, ali ja mislim da sam mu dobro rekao ime, ako ne, fuck. Vidio sam Archera, sreo sam se sa Kako Lako, znači s kim god da sam bio pričao su bili ekstra fini i ekstra su bili otvoreni za razgovore, tako da drago mi je da sam njih svih bio sreo. Hvala sve na gledanju, hvala sve na podršci i vidimo se na Infogameru. Ej. Okej, zašto sam iz Infogamera? Jer ne mogu nikog naći, osim se s njima, nisu ovdje kad dođu, vam se javim. Osim toga pada kiša, kompa, znači ja imam fotoaparat kući, moram ga ispod ove dukse, ono, furat. Nemoj snimati. Ne, ja tebe snimam. Nemoj snimati. Da je od pada. Pričaj kako će ovo jednog dana biti Denzorov jastuk. Kao što vidite, ovo će biti za... Krivo si rekao, ajmo opet, ovo je Denzorov jastuk, ne A1. On je A1. Fuck, Domsone, daj budi koristan za nešto. Pokušaj, ne znam, 96, jed, ajmo. Ovo nije A1 jastuk, ovo je poseban Denzorov jastuk koji će biti Denzorov jastuk. Jebo se šamario me dva. Sada se razbi, kuna, ovo je čoša. Domsone, hodaj, ajmo. Dolazim na stage, dami i gospodo, ovo je moj trenutak na stage-u, kao što vidite mnogo je publike. Budite majster, jedan jedini majster, to je to. Šta ti bataš, neko ćeš skinuti s tom potpisom? A ne mogu pogoditi potpis. Hvala što si bio ovdje, ti si jedini, ti me jedini podržavaš. To je Bartol Stepanić, ili je Stepanić. Tako da ti mogu staviti u vlog, kada su popularni youtuberi. Bar je dobro rekao. Ja. Budi s one strane, ne zaslužiš preći ovu stranu. Ko je tebi? Ej, ko je tebi rekao da ti možeš preći ovu stranu? Ej, pusti me na miru! Neke završne riječi, utjehe za vlog. Ajme, ovo se ništa ne vidim. Nemojte pozdraviti vlog, nema veze. Hvala svima na gledanju ovog vloga, nas ste mi uživali, ostanite cool.